učenica sve vreme je u kontaktu sa spoljnim svetom. Predala ga voditeljki Dalila Dragojević, napravila je pravu dramu kada je pre par godina unela mobilni telefon u reality parovi. Ona je krišom unela mobilni telefon u nadi da je niko neće videti u reality parovi u kom je upoznala svog supruga Dejana Dragojevića. Kada su je otkrili, žestoko su je osudili, a ona je pala u fras, pa je počela da viče i da preti da hoće da izađe napolje. Ne interesuje me ništa, samo hoću da izađem odavde, sa mnom i sa mojim mužem se niko neće igrati. Prvo mi kradu kafu, a onda mi podmeću telefon, vikala je Dalila. Iako je zadrugarka tada tvrdila da joj je neko podmetnuo mobilni telefon, niko joj nije verovao jer je bila poznata po svom laganju. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.